Da. Znači, ovo je prava mašina. Koje godište, Rus? Dobro, snimit ćemo Ivana, ali ovaj ćemo... Zanimljivo, to je starine, te voli narav. Ti rekao je koliko, 90 kunja, ovaj. 90 kunja, Rus. Ne, 91 godište. 91, koliko? Pa 50 kunja, novce, nisi dobro ti razumije. 50 kunja, traktorčić. Može klugova, može, dva, tri. A dobro, ovdje su nje dva, ova. Obrazaj, da, da, do zemlje. Obrazaj. He, sad će sića, to nije problem. Dobar traktorčić.